Pa svakako, jedna važna komponenta za brak, generalno, jeste da oboje koji stupaju u brak budu zrele ličnosti. Znači, to je i osnova. Znači, brak nije za decu. Znači, odrasto čovek treba da stupi u brak. Da bi neko sazreo u ličnost, treba određene stvari da kažem, da uradi u svom životu da bi sazreo kao ličnost. Najpre treba da bude iskren prema sebi. Neko ko nije iskren prema sebi ne može da sazre u ličnost i ne može onda da bude iskren i prema svom partneru. I tu je od početak, da kažem, te moguće kasnije krize, već u početku se vidi kada stupa neko u brak ko nije zreo, velika je verovatnoća da će pri prvoj krizi da i nezrelo reaguje. Znači, kad ga možda žena nekog muža malo zapostavi u nekom smislu, onda će on možda tražiti izvan braka nešto što nema kod kuće. I to je početak toga, tih takozvanih prevara. Ili obrnuto, da žena, kada ne dobije dovoljno ljubavi od svog muža, da možda počinje da gleda okolo druge muškarce. Ali krize koje nastaju u jednoj zajednici, kada su oboje zreli, oni na zreli način mogu to da rešavaju. Znači, zašto se raspadaju brakovi? Obično zato što ta dva partnera nisu na istom zrelosnom nivou i onda jedan od drugih reaguje tako, bukvalno da kažemo tako detinjasto, jer neko ko je zreo ne bi išao svesno u to da uništava svoju zajednicu, nego prosto je priteran na neki način da na jedan nezreli način reaguje. A s druge strane, svakako da za prevaru, moramo isto da konstatujem, bez obzira ko je učini, uvek su potrebni dvoje. Znači, niko, ukoliko je, da kažem, nije u pitanju neka patologija ili neka, da kažem, uvrnutost nekog čoveka da je na neki način bolestan pa da sada pati od toga da ima puno žena, nego, kažem, ako je normalan muškarac, on sam po sebi neće tek tako ići da vara svoju ženu, ako njegova žena prethodno nije nešto uradila što je njega odbacilo od nje i obrnuto isto tako. Znači, da dođe do neke prevare u braku, uvek su potrebni, oboje su na neki način krivi i oboje bi morali da sagledaju to realno i iskreno zašto je došlo do toga i onda da pokušaju da prevaziđu tu eventualnu situaciju ili da uzroke zbog čega je muškarac to uradio ili zbog čega je žena prevala da pokušaju da to, ako je moguće, da uklone te uzroke prevare, pa da se ponovo jedan drugome, da kažem, oproste i da se vrate ponovo u neki zajednički život. U svakom slučaju treba pokušati brak da se sačuva ako je ikako moguće i da, zato što je to na kraju krajeva jedna zajednica koja je, ako su se ljudi i venčali u crkvu, i Bogom blagoslovena. Drugo, da napomenemo ovde, što pogotovo mladi ljudi ne znaju, da svaka zajednica, svaka veza sa nekim, kada se ona raskine, a danas mladi mnogo često raskidaju svoje veze i traže sebi drugu devojku, drugog momka, svaka ta veza, svaki taj rastanak ostavlja jednu, da tako kažemo, ranu na našoj duši. I onda možemo da zamislimo, to bi isto bilo kao kada bi za svaki rastanak, za svaku devojku koju neki muškarac ima, sebe zareže, napravi jedan rez na koži i onda kad bi izračunao koliko je imao devojaka, koliko bi imao rana na ruci, a tako možemo da kažemo da imamo kroz te rastanke rane na duši. Što je tragično, znači mi dobrovoljno ranjavamo svoju dušu kroz svaki rastanak. Zato treba dobro razmisliti s kim stupam u vezu, i ne samo već stupanjem u vezu ostaviti sebi vrata otvorena, pa ako ne valja uzet ću neku drugu ili naću sebi nekog drugog. Zato što svaki rastanak, jer kada se dvoje ljudi upoznaju i kada uđu u neku dublju vezu, duše se spajaju. Zato mi kažemo u crkvi dvoje postaju jedno. Zato što se duše, stope se. Sad kada te duše mi, da kažem, na neki način razdvojimo, bez obzira da li smo s nekim u 3 meseca u vezi ili 6 meseci ili 5 godina, u svakom slučaju to je bolno za svaku dušu, to rastajanje. Jer mi to praktično i ne vidimo, to spaje, mi samo osetimo. Nekad mi kažemo,
neko nas je ranio u srce ili povredio naše srce, pa to nije ono srce koje snima kardiolog, nego to je ta naša duša, to je to ono što ne vidimo, gde osjećaju teške rane. Zato je važno da čovjek bude svestan toga i da pre nego stupi u neku vezu da bude zreo i da se svesno odluči za nekoga i da dobro to ispita, da ne srljamo tako glavom bez obzira u neku vezu. Kažem, pred 100 godina naši roditelji ili naši preci su dobro razmišljali ko će s kim da se ženi. Danas mi te mogućnosti nemamo, ali mi imamo druge mogućnosti da ipak razmislimo pre nego što se ustupimo u brak ili u neku vezu i da ne budemo samo da nas ne vode te površne stvari, da li je neka ženska lepa, zgodna sada, sa 25 godina, ali sada kada bude 40, 45, a odjedanput mi se ništa ne sviđa pa ću da nađem neku drugu. To nije smisao, nego smisao da se te dve duše spoje i da one budu, ono što kaže na modernom govoru rečeno, da budu kompatibilne, znači da dvoje mogu da postanu jedno. Znači, to moramo da ispitamo da li mi zaista pašemo. Svakako to treba čovjek da sebi onda da malo i vremena i da to ispita. Znači, suština generalno čovjek koji želi da vodi i treba da vodi život svoj, mora da bude zreo čovjek. I zato mi kažemo da ljudi odrastaju, znači mlad čovjek odrasta i sazreva. Znači zrelost znači ja mogu da stupim sada u takav život, da vodim svoj samobitni život, da budem odgovoran za sebe. Pa čak je i zakonodavac odredio da mlad čovjek bude do 18 godina da kažem u direktnoj vezi sa roditeljima, odnosno roditelji budu odgovorni za njega. To je negdje određeno nekih 18 godina. Ali neka čovjek sazre ranije, a nekom treba i duže vremena. A svakako svaki čovjek treba da prvo sazre, znači da se suoči sa sobom. Kako najlakše se suočiti sa sobom? Pa time što čovjek bude iskren prema sebi. Znači, čovjek bukvalno, ili da kažem, ili u prenesenom smislu stane pred ogledalo i pokuša da sebe upozna sa svojim manama, slabostima i sa svojim vrlinama. Kada čovjek prihvati svoje vrline, kada prihvati i svoje mane, on onda može da prihvati sebe generalno kao čoveka, kao ličnost i onda on sazreva u tom smislu. Svakako iz pravoslavnog ugla mi smo pozvani da naše slabosti, mane, da na njima radimo, da budemo bolji ljudi. Ali ja ne mogu da se borim faktički protiv svojih slabosti ako ih prvo ne priznam sebi, da ih identifikujem. Onda mogu da ih postepeno uklanjam i da kažem, stavim akcenat na vrline, a da mane u svom životu svoje slabosti da kažem, smanjujem ili da se protiv nje borim. I kada tako čovjek sazri, onda je on sposoban da stupi u zajednicu, u brak sa jednom drugom zrelom osobom. Znači, do tog momenta, dok on ne sazri, dok zaista ne bude čovjek, tako se kaže, da bude čovjek, on ne bi trebao da stupa u brak, nego trebao bi da sačeka, da sazri i onda, kaže se, deca ne bi trebala da imaju decu, ili tako imaju takve izreke. Znači, kada čovjek sazri i nađe sebi zrelu osobu, onda može da stupi u jedan zreo brak, koji treba da traje na kraju krajeva do kraja života. I zato mi u braku susrećemo puno problema koje treba da rešavamo zajedno i zato je brak idealna konstrukcija, idealna zajednica da mi kroz život zajedno prođemo, ali zato je, kažem, baza da čovjek sazre i da bude zreo, uđe u takvu neku zajednicu. Cela ekipa Libe Ortodoks i ja lično radujemo se svima vama, našim budućim članovima i nadamo se da ćemo vam uspeti da pomognemo u toj najvažnijoj stvari, da nađete ljubav svog života. Volite pravoslavno.